Dalila Dragović sinoć je u razgovoru sa Filipom Carem otkrila da je voditelj Milan Milošević preneo informaciju. Kako je navela, voditelju je rekao da ne postoji snimak, ali da je Dalili, navodno, Sandi Kojić ukrao medveda igračku. Vidiš da Milan kaže da nema snimka, rekla je Dalila. Pitala sam ga, kaže nema snimka, dodala je ona. Kaže Sandi, ja rekao stvarno, on kao pa ko će drugi, nastavila je Dragojevićka.